U filmovima, kao u životu, ima trenutaka kad ne uspemo ništa. Mislimo da smo loši, da smo krivi, ali ne, to su normalni koraci. Svi imamo to. Svakog dana, svakog mjeseca, celog života. To su trenuci kad učimo nešto. Ali, da, boli. Da. Vidiš sad ovako, Arno, ja sam tvoj život. Padni! Neću. Ne, pa niko neće, padni! Boli. Pa boli, nego šta nego boli. Ajde sad, ustaj. Ustaj! Ustaj! Ajde. Ustaj! Aj, okej. Ustaj! Tako je, vidiš da možeš, pa nije život med i mleko, moraš malo udaraca da istrpiš. Ajde sad, padni. Padni! Još gore boli. Pa nego šta nego boli, to je životna lekcija, ajde ustaj! Ustaj! Aha. Ajde, padni. Padni! Ajde, ustaj gore. Zbog tebe sam pao, a? Pa zbog mene, nekad ne padneš zbog sebe, padneš zbog drugih, ali moraš da se izboriš sa tim. Tako je. Bravo! Jesi razumio metaforu sad? Boli tvoja metafora, malo. Nego šta nego boli, ajde, padni. Padni! Ne. Padni! Padni dole! Padni! Kako ću sad kad moj život je pao sa mnom? Izbori se! Ili umri! Neću da umrem. Hoću Oskara. Ja hoću jednog fizioterapeuta, ako može, onako zgodnišavog, u kupaćem kostimu da mi napravi jedan mojito i malo bakšiša.